Nenad Vukašinović ima 26 godina. Radi za jednu privatnu firmu koja obavlja usluge transporta. U slobodno vreme bavi se kaligrafijom, duborezom, svira frulu, guda uz gusle, igra folklor, piše pesme, uživa u kuvanju. Poseduje zvanje majstora borilačkih veština. Rođen je u Toplici, u Kuršumliji, 30. novembra 1993. godine, od oca Mirka i majke Milice. Odrastao je u skromnoj porodici u kojoj se znao red, slavila krsna slava, Božić, Vaskrs. Uvek rado pominje stari naziv rodnog kraja, Bele crkve, prostor odakle je veliki župan Raške i rodonačelnik vladarske dinastije Nemanjića, Stefan Nemanja, započeo stvaranje srpske srednjevekovne države. Par godina živao je u Nemačkoj, u Frankfurtu, gde je radio na održavanju domaćinstava, upravljao građevinskim mašinama, vozio kamione. Vratio se u Srbiju sa namerom da živi u Kuršumliji, na selu, na imanju svojih predaka i da se bavi poljoprivredom. U večerašnjoj emisiji Dok anđeli spavaju, gost će biti jedan od onih anđela koji su sigurno spavali u vreme kada je počela sa emitovanjem ova emisija, davne 1993. godine, jer se upravo tada rodio Nenad Vukašinović, naš mladi čuvar tradicije. Pomaže Bog, Nenade. Bog vam pomogao i svako dobro darovo. Kako drugčije nego starim srpskim pozdravom da te pozdravim kada ti tako pozdravljaš svakoga. Zbog čega? Tako je. Pa od vajka da je poznato da dobrog dana bez Boga nema, što bi rekao vladika Nikolaj, tako sam ja odlučio da to nastavim, tako da prenesem to, da prenosim i da pronosim stari srpski pozdrav, ne bili smo bili dosledni svojim precima. Vrlo zanimljivo kada si ti u pitanju da si ti jedan od onih koji želi da živi na selu. I to u današnje vreme kada mladi beže sa sela, kada hrle u svet, ti zapravo želiš da se vratiš u predele gde su živjeli tvoji preci. Zbog čega? Tako je, da. Starinom su moji iz delova Crne Gore, Gornja Morača, oko Kolašina negde, a kasnije su se naselili u Toplicu, zapravo Bele crkve, Kuršumlija, gde je prva zadužbina Stefana Nemanje, gde Stefan Nemanja podigao prvu zadužbinu, zapravo prve dve zadužbine. I što bi Njegoš rekao, gdje je zrno klicu zametnulo, onđe neka i plodom počine. Ja sam to bukvalno tako shvatio i želim da se vratim selo, želim da se vratim svim onim vrednostima koje su bile nekada, zapravo, a sada se zapravo gube. Gube se sada na našu žalost. Ovako deluješ kao jedan običan, skromni, jednostavni, prirodni, mladi čovek. Međutim, po mnogo čemu si zaista neobičan. I verujem da ima mnogo tvojih vršnjaka koji kažu da si zastareo, da ne ideš u korak sa vremenom, da imaš nazadna shvatanja, jer u ovo današnje vreme ti pod broj jedan želiš da se vratiš na selo, a onda sviraš, odnosno gudaš, kako ti kažeš, na guslama. Se gudi, da. Na guslama se gudi, sviraš frulu, pišeš pesme, igrao si folklor. Mislim, sve vrlo neobično, sve u duhu nekih starijih vremena. Pa kako se nosiš sa tim komentarima? Pretpostavljam da ih ima. Ima, naravno, da ne svakidašnje je da jedan mlad momak od 26 godina nosi gusle, da frula tu i tamo, ali gusle su onako sa znakom pitanja, jel? Naravno, ja sam vaspitavan u tom duhu pravoslavnom, vaspitavan sam hajdučki, što bi se reklo. I znajući da su gusle naša usmena istorija, da se sa njima, evo tada u to doba, je li informisalo se zapravo putem gusala, nekada nisu bili ovo dostupna sredstva komunikacije kao što su sada, tada su bile gusle. I gusle su govorile o junaštvu, o čojstvu, to je sve ono što je mene uvek interesovalo i prve zvuke, ti zvuci gusala su se utkali u moju dušu kad sam bio kod svog strica Milije Vukašinovića, koji je nastavio tu tradiciju u našoj porodici, koji je guslar zapravo. I ja sam to čuo kao mali, sa 5-6 godina sam čuo da on ima gusle, pa me zanimalo šta su gusle, kako se gudi i tako dalje. Tako da sam ja krenuo, zahvaljujući svom stricu, krenuo sam guslama da se bavim. A šta su gusle? Ajde kaži, to je jedan... Gusle su srpski, tako je. Gusle su naš tradicionalni srpski instrument, sačuvan u
predelima Crne Gore, naravno, ali ovo je to jedna, da kažemo, na izgled jako jednostavna, pa mogu kažem, tvorevina, slobodno tako mogu reći, jer su one svete, to je sveti instrument koji eto, ovo, izgleda ovako božanstveno. Ali koliko jednostavno, toliko komplikovan. Jer ne posjeduje, nema nota, nema, znači guslar to iz duše iznosi, kako osjeća, tako gudi uz njih. Bilo bi dobro da čujemo malo, ovdje, baš možemo, sad, da. U studiju. Možemo da čujemo. Srpskog roda hramu sveti srpskog naroda najljepša ste duhovna nam hrana od Kosova do današnjih dana od Kosova i prije njega ne ima smo bogatstva većega niti maše od boja junaka da im želja ne bijaše jarka da junački život u boje daju eje srpske gusle da ih opjevaju. Hvala Nenade, ali ti ne samo što guslaš tako dobro, nego ti pišeš pesme o guslama za gusle. Zašto gusle? Pitale su mladog momka koji čuva tradiciju, otkud takva želja gromka, zašto voli on Srbiju? Pitaju ga zašto gudi, zašto stare gusle nosi, gde je mladost što ne ludi, zašto njima se ponosi? Pitaju ga zašto gusle, otkud njemu tako mladom, to dolazi valjda posle tamo s nekom sedom bradom. Pitaju ga da im kaže po čuđenju današnjice kako ga to gusle snaže i radošću krase lice. Prekrsti se, momče mlado, pa u pomoć dozva Boga, reče čujte, zborim rado, obraza mi očinskoga. Ti zaista imaš inspiraciju i da pišeš pesme. A zašto sve to priča? Mislim, ono što je zanimljivo to je da si ti jako, jako zauzet. Ti radiš, ti se budiš vrlo rano ujutru jer radiš za jednu privatnu firmu. Vršiš usluge transporta, da. I budiš se oko 4, jel tako? Ti si već u 4:30 na nogama. Kad ti stigneš, s obzirom da kasno uveče završiš taj svoj posao, sve to da radiš? Pa znate kako, postavim sebi neke ciljeve, ali spoznao sam da je kontinuitet jako bitan, jako važan, ma u čemu. Da li želim da napišem pesmu, da li želim da naučim, da guslam i tako dalje, neku melodiju na fruli. Razumljivo je da uslijed nedostatka vremena zbog posla jel, kojim se bavim, ne mogu da postignem to u nekom datom trenutku, ali to rasporedim onako i zato kažem, taj kontinuitet je mnogo bitan u mom slučaju, a verujem i još kod mnogih, jel? Ovo, ja tako, eto to tako, ne, samo na taj način to mene spašava da ja mogu to sve da odradim kako treba, kako sam zamislio. I sa radošću. Tako inače, je. Mi smo se upoznali tako što sam ja tebe pronašla na društvenim mrežama, na Instagramu. Ko to kaže da su društvene mreže tako loše? To zavisi sve od nas, je li tako? Mislim zapravo da su, koliko su dobre, toliko su i loše, naravno. Svim vrlinama i svim manama, ali ja sam to gledao da okrenem u nekom smeru, da bude dobro, da sve to što radim, da na taj način ovo istaknem, da se to vidi i da tim nekim vrednostima, koliko već ja mogu da govorim o tome, ali nekad drugi će reći, da pobijemo sve ono što nije dobro, što ne valja. Imao si samo 21 godinu, sada imaš 26, kada ti je preminuo otac, Mirko. Bio si jako vezan za oca, kažeš, hajdučki te vaspitavao, umro ti je na rukama. O tome divno svedoči Rade Savić, tvoj veliki prijatelj, koji ima 6 dece. I napisao je također, inspirisan tobom i tvojim pesmama, pesmu o tebi, Vuk iz Toplice, gde upravo baš i taj moment predstavlja kako je za tebe taj gubitak bio vrlo, vrlo bolan. Kako si uspeo da prebrodiš to? Pa, znate kako, s obzirom da sam verujući čovek, da živim tim, da kažem, slobodno pobožnim životom, uz molitvu, uz sve ono što je dobro, svetu liturgiju,
uz naše oce, uz duhovnika i tako dalje, to se sve prebroti. Tu ostaje bolna rana koja je, to će trajati dok ja god budem disao, dok budem bio prisutan na zemlji, ali eto, uz pomoć Boga, samo molitvom. Mlad sam bio tada kad sam ostao, ja kažem, ostao sam na nekoj vetrometini bez ogrtača, tako je bio moj otac za mene. I eto, tako u principu, samo molitva i taj način življenja. A ko te uveo u veru? Da, moj deda, Radisa Vukašinović, me kad sam bio mali poveo u crkvu. E, tad sam se pitao šta je to molitva, pa šta je liturgija. Tad su se te molitve utkale u moju dušu, gdje sam ja krenuo onda tim stopama. A ko je dao prvu frulu, prve gusle? Prve gusle, da, stric, sam pomenuo da je stric prvo guslao, a frule mi je deda sa majčine strane, Vlastimir. Pokojni, svi su pokojni, nažalost. Kod mene u familiji je stric najstariji, sa 60 godina, to je jako, jako ovo. Da kažemo, i preci su u ratovima ginuli, a ja to sada počelo i po toj liniji neko da ide gdje zaista ovo jako mladi ovo odlaze. Deda, da, za frule zaslužan, za gusle stric, a za eto, to odlaženje konstantno na svetu liturgiju, to je deda, očev otac. Koliko danas mladi nisu zainteresovani za prošlost, šta je nekada bilo. Zagledani su u budućnost, o tome šta će da steknu od materijalnog bogatstva, kako lagodno da žive. A ti se i tekako interesuješ za sve ono što je nekada bilo i trudiš se da otrgneš od zaborava. Šta te to tako inspiriše da to radiš? Pa, znate kako, da bi bili primjer deci, znate, moramo ko smo, šta smo. Da bi dobri bili, preci i potomci im treba da smo. To su mi neki stihovi koji sam napisao. Pa eto, to mene onako snaži i krepi, da ja mogu da idem dalje ovo, tim putem, da čuvam tradiciju. Da nego, to su vrednosti, nasljeđe predaka, to su vrednosti. Danas je raritet naći nekog mlađeg. Ja zaista ima dosta mladih koji čuvaju i neguju. Evo, mogu slobodno pomenuti Kristinu i Lazara Milentijević koji su iz Toplice. Toliko isto imaju ambiciju da se vrate teže ka selu, ka poljoprivredi i tako dalje. A inače su završili škole, tako? Tako je, oni su inženjeri arhitekture. Tako je, oni su, to su mi prijatelji dobri, brati i sestra u Hristu Bogu, ja tako kažem, kako je pokojni Daniel Lazović govorio, kako se obraćao nama svima. Pomaže Bog, braći i sestri u Hristu Bogu. I to je jako zvučni pozdrav. I tvoja sestrica Mila, kako kažeš, Jelena, koja ima troje dece, a ima samo 23 godine. Jeste. Vrlo zanimljivo. Jeste, da. Pa tako smo vaspitavani. Naravno, gubitak oca našeg je to, da kažem, prouzrokovao. Svi smo se okrenuli nekim stvarima. Sestra se udala, ja sam tada već otišao za inostranstvo. Ali slava Bogu da je to sačuvala, da zna suštinu svega toga. I sveti oci govore, gdje je mog detna porodica, to je velika blagodat, tu je blagodat, tu je Bog prisutan. Jer danas, što bi rekao pokojni pesnik, Božidar Božo Glogovac, skoro se upokojio, on je bio zaista veliki Srbin. Rađajte Srpkinje majke, jer nema ljepše pjesme od uspavanke. To je poruka jedna koja treba da se prenosi. E, ona je to shvatila i žive tako kako žive, skromno, Bogu hvala, i nego i tradiciju čuvaju. Ali da bi se probudio taj nagon kod žene da postane majka, ja mislim da treba da bude uz muškarca koji je muževan. Ti si objavljivao neke takva pisanija vezana za taj odnos muškarac-žena. Kakav bi trebalo da bude muškarac? Znate kako, da ta muževnost neka
to se pokazuje onako kako se žena osjeća u datom trenutku pored muškarca. To je moje neko viđenje. Moje neko viđenje, tako sam vaspitavan da se uvijek postavljam kako treba i samo Sveto Evanđelje nama govori o tome. Prve strane Starog Zaveta govore o tome, o muškarcu i ženi i kakvi treba da budemo. Tako da, eto. Ali danas, u ovo vreme kada devojke teže nekim sasvim drugim stvarima, zar nije teško pronaći pravu osobu koja također deli neka tvoja razmišljanja, koja bi otišla na selo da živi, da muze krave, da radi u polju? Da. Znate kako jeste? Teško je. Ima. Hvala Gospodu Bogu da ima. Ja poznajem dosta devojaka koje su zaista... Ali opet, kako bih rekao, ta prošlost naša, religija, vera naša, jel, pravoslavna, i savreme, to sve da se ukomponuje i sve to može da bude primenljivo. Što se kaže, ja eto sad na primjer u nošnji, kako sam u nošnji, ja idem izađem na ulicu, ja nemam problem sa tim, ali dok drugačije se gleda, postoje ljudi koji smejavaju to sve, na našu žalost. Na našu žalost ima devojaka koje su zaista, ja to volim da kažem onako da bude kao što je bila Milunka Savić, naša heroina, koja je bila Srpkinja, junakinja i tako dalje. Eto, samo to prenesem nekom značenju. Kada upoznaš neku devojku, šta joj kažeš? Kako ono, ne gubiš vreme mnogo? Pa da, ne gubim vreme. Ja to imam dosta jaki kriterijume. Dobro. Moji kriterijumi su baš onako visoki i na osnovu toga spoznajem. Jer danas je zaista raznih mentalnih sklopova, tako ću reći, gde ne treba gubiti uopšte vreme, da. Ne treba gubiti vreme jer, kako bih se izrazio, sve to kasnije, ako se u tom nekom startu, u početku, ne razreši, može dovesti do velikih problema. A kako ti razrešavaš? Pa ja razrešavam tako što koristim jednu onako finu, malo oštriju metodu, a to je kada kažem, ja volim da se dogovaram i tako dalje, kad sad sam ušao malo dublje, jel? Da se dogovaram, ali ne bude li bilo ovako, onda će biti kako kažem ili neće biti nikako. I ja onda tako sačekam, prećutim, vidim kako reaguje. Ako odreaguje kako treba, znam u kom smeru ide. Ako ne odreaguje, pozdravimo se. Znači, baš si konzervativan. Tako je, konzervativan, tako je, da. I smatram da to može nas spasi samo. Pogotovo u nas, konzervativnost. Ta konzervativnost može da nas spasi samo. A u čemu se sve ogleda kada si ti u pitanju konzervativnosti? Pa, onda smo čuli za devojke, a šta još? Tako je, pa evo mogu da... Pa da kažem, živim tim životom. Tako živim, radikalan sam dosta. Iz tog razloga i to mi donosi dobre plodove, da tako kažem. Zato što nema nepromišljenosti ni u čemu. Nema kompromisa. Nema. Tako je, kada je vera u pitanju, kada je naša vera, tradicija, kada su neka nacionalna pitanja, kada tu bude odstupanje u tim nekim nacionalnim pitanjima, što je meni jako bitno, onda ja tu pravim neki presek i onda to klasifikujem, da tako kažem. Maločas si rekao da si otišao u inostranstvo, to je bio prelomni moment u tvom životu kada je preminuo otac, ti si postao jedina muška glava u kući i veliku odgovornost si imao, otišao si, ja verujem da zaradiš za porodicu. Kakvo je to iskustvo živjeti na zapadu? Tako je, da, otišao sam. Pa počeo bih rečenicom Vladike Nikolaja: zapad je za pad. Sve je tu jasno. Ja sam se uverio da je to tako. Naravno, ja sam proveo jedno vreme gore na zapadu, u Nemačkoj. Mislio sam da ću moći da se uklopim, da ću ja moći da sačuvam sve to što imam, jel? Ali nije to bilo tako. To se gubi, to ne može, prvo što se gubi, nego ne može uopšte da se dođe do izražaja, zato što je tako gore funkcionisanje, materialistički svet. I tu nema, za nas, mlade koji čuvamo tradiciju, nema mesta. Nema mesta zaista. Nije važno biti, nego imati. Tako je. Ali to je i ovde, ta težnja ka tome, da se ima i da se vrednuje čovek po tome koliko je stekao, a ne po tome kakav je. Ti, eto, ideš jednim težim putem, zapravo. Tako je, težim putem. Ono što je, što bi rekao jedan mislilac, ono što je lako, to je u mnogome prazno. Ono što je teško, to ima težinu samo, jel? To je ovo, tako idem težim putem. Navikao sam tako da idem. Ja ne volim lak put. Kad vidim da je nešto lako, znam da nije dobro. Kao njegov vladika kad kaže: bez muke se pjesma ne ispoje, bez muke se sablja ne sakova. Eto, to sve govori. Kada ideš na posao, pevaš. Tako je.
u tvom tom kamiončiću, kako ti kažeš, ti si vedar, nasmejan i tako ti počinje jutro. Ajde, ako možeš da nam objasniš kakav je to dan od samog početka ujutru, šta prvo uradiš? Pa, što bi stari rekli, da zovem Boga prvo. Jednu molitvu, očitam. Naravno, spremam se za izlazak iz kuće, odlazim u firmu, pošto je posao je takav da moram da idem do glavnog skladišta, da utovarim kamion i tako dalje, da krenem. Imam svakodnevnu komunikaciju sa ljudima, jer ulazim u dosta domova u toku dana. I ono to donekle mene ispunjava. Donekle mi ispunjava. Ostavit ću se ono po strani da li je to posao dobar za mene u tom nekom smislu materijalnom. Ali to je meni, eto, pevam, volim da pevušim tako, jer time se, tom pesmom, kažu ko peva zlo ne misli, tom pesmom se ja borim protiv svih onih dešavanja u saobraćaju, a svi znamo šta je saobraćaj kod nas, kakav je Beograd, i eto, tako. Usnila je dubok zanak sa Kosova rada, pa se svome milom dragom u naručju jada, pa se svome milom dragom u naručju jada. Hej, dragi, dragi, božurove sadi, ja ću vodu, a ti koren, nek izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti koren, nek izniknu mladi. Pa lepo. Preksi, kažeš, imaš tu osobinu, a radiš na smirenju kao pravoslavni hrišćanin. Kako pomiruješ te dve osobine? Prvo, ne možemo se pohvaliti, ali ja to kanališem na mnogo načina, jer molitva je prva tu prisutna, ali to što kažem, to hajdaško vaspitanje, bio malo sam preke naravi i tako dalje, to je samo u smislu kada dovedemo u pitanje ili neko nas dovede u neku situaciju da mi moramo da branimo nešto naše. U svakom smislu. I onda ja tada tu koristim tu prekost i tako dalje, da tako kažem. Tu narav preku. A inače sve molitvom se rešava. U današnje vreme kada stres nas bije sa svih strana, kada je sve suprotno od molitve, kako pomiruješ ta dva sveta? Molitveni i ovaj svakodnevni, realni. Pa znate kako, tu mora da postoji neki balans. Sada lično ja nađem neke svoje načine. Da li kroz, slobodno mogu reći, da li kroz duborez koji volim da radim, kroz duborez ili kaligrafito pisanje, ja tako na osnovu toga skupljam tu neku energiju i kad izađem na ulicu, kad izađem među narod, što bi se reklo, drugačije to sve, i drugačije zrači čovjek kada je smiren, kada je... Zračiš krotkošću i smirenošću, međutim, bavio si se borilačkim veštinama i vrlo, vrlo si jak u svemu tome. Koristiš li nekad te metode? Da li je bilo situacija kada si imao ta iskušenja? Pa znam ti kako, na zapadu je bilo. Na zapadu je bilo, bilo je situacija, ali to je više strana neka psihološka. Da bude, i kad dođe, ne daj Bože, do borbe, da se to reši na neki miran način. Što bi jedan majstor rekao, sve ovo od početka, kad smo krenuli tog belog pojasa do tog crnog, mislili smo idemo ka majstorstvu, da smo mi neki majstor. A kaže, kada uzmemo taj crni pojas, te tad shvatimo koliki smo učenici. E tako i to, tako ja radim. Kao učenik ja se sklanjam, uvek volim da se sklonim, iako posjedujem ja tu veštinu, ali... Pišeš ćirilicom, mi se dopisujemo ćirilicom. Tako je. Znači, nije teško čak ni na mobilnom telefonu, nije teško na laptopu. Treba samo neki klik, je li tako? A uglavnom, kažu, svi pišu latinicom. Koliko je važno to, da sačuvamo ovo pismo naše? Veoma, veoma važno. Za veštanja Svetoga Simeona Mirotočivog, zapravo Stefana Nemanje Potonjeg, Simeona Mirotočivog, Svetom Savi govore o tome koliko je bitno pismo, jezik, kultura, pesma. Kaže, sačuvaj čedo moje pesmu. Pesma koja je bitna. Znate kako, meni je nekako nakaradno kad čitam ovo latinicu. To je meni nakaradno i ja gledam da sa kim god uđem u komunikaciju neku,
zapravo konverzaciju, da sve to što nosi to čuvanje ćirilice i tradicije, to prezentujem i da objasnim, pošto mogu, volim da objasnim to, da potkrepim, jel, zašto bi trebalo da pišemo, iz kog razloga i tako dalje. Eto, to je ovo, tako se ja bavim, tako se borim protiv te latinice. Jer nije dobro, ne valja na Srbin da piše tamo nekim drugim pismom, da ne zalazimo u politiku. Kada smo pričali o tom selu, kakvi su tvoji planovi vezani za selo? Dakle, to je Toplica, to je Kuršumlija, to su neki hektari iznad kuće gde je rođen tvoj otac. Tako je. Koje želiš da otkupiš, je li tako? Da kupiš? Okolna neka imanja, tako je. Okolna imanja. I kakvu ideju imaš? Kako da živiš tamo? Pa, znate kako, pošto s obzirom da je to jedan lep deo, gde se nalazi kuća, iznad je brdo je šuma, da kažem tako, a pored protiče reka, potok sa desne strane. To sam pomenuo u pesmi posvećenoj ocu. Ostaje jedna kuća stara u dolini pokraj reke, da sa šumom razgovara i da pamti moje pretke. To je ta kuća koju ja kažem Srpska kuća, tako se zove pesma, Srpska kuća, sa B velikim, Srpska kuća. Da dokupim to neko imanje i da tu napravim jedno etno domaćinstvo, gazdinstvo. To mi je prva zamisao, ako Bog da, da se to realizuje. I naravno, sve ono što prati selo. Ne možemo ni bez stoke, ni bez oranica, ni bez voćnjaka, pašnjaka. Ne možemo bez toga. Tako da želim da sve to ako Bog da jednog dana odradim, da imam i da živim, da budem slobodan. Kaže jedna rečenica, sloboda je stanje duha, a ne okolnosti koje nam život nameće. Ali eto, ja osjećam tamo da sam najslobodniji. To je, tamo sam rođen, tamo su zdravi ljudi. Kako je to u suprotnosti sa onim što se dešava? Evo, ja jutros, upravo razmišljajući o ovom razgovoru sa tobom, pronađem opet na Instagramu Jovan Memedović, moj divni kolega koji pravi prelepe emisije. Zašto tako malo brinemo o selu? Zašto su pašnjaci pusti, zemlja zaparložena? Zašto se škole zatvaraju, a momci ne žene? Ruralna Srbija, riznica, vekovni stub i oslonac, kao da je zaboravljena. Sela, mahale i zaseoci u kojima smo svi odrasli i koja su nas odhranila, nemoćna su pred željom da se preselimo u grad, da zatremo korene, da budemo ono što nismo. I on je napravio emisiju o jednom potpuno napuštenom, zapuštenom i napuštenom selu koja se zove Jagoštica, negde u Zlatiborskom okrugu, a ja sam lično videla još toliko sela. Jedno od njih je Semednjevo, raj na zemlji, škola srušena, na crkvu palo neko drvo. Kažu da je svaka kuća imala po najmanje petoro dece. Ta tvoja ideja deluje potpuno neverovatno. Međutim, ima mladih ljudi koji žele da se vrate na sela. Ti si okružen takvim ljudima. Tako je, da. Tako je, ima dosta mladih. Ali naravno, danas je sve nešto, da kažem, manje vrednije, bitnije nego to što zaista treba, pogotovo u ovom vremenu u kom živimo. Svesni smo vremena u kom se nalazimo kada su ti neki reality show i ne znam ja kako već. Kako se zove ona majica? Šta piše na onoj majici? Košare? Aha, da. Pamti košare, ne reality klošare. Tako piše. Na majici ja je nosim, eto, našao sam je, ali poruka je jasna. Stalno šalješ neke poruke putem društvenih mreža, sa majicama koje nosiš, sa onim što radiš, ovako kako si obučen, divna narodna nošnja. Imam utisak kao da ti je najprijatnije u njoj. Verujte da jeste tako. Kad god obučem narodnu nošnju, ja se setim, oči zatvorim i setim se predaka, setim se, jer to je nekad bilo, da kažem, što bi moji stari rekli, obuka odevna u toku dana, to se tako nosilo, tada se nosilo tako, jel? I onda to meni prođu precipa. Kad odem, uzmem kosu, na primjer, da kosim, pošto danas imamo te neke razne mašine koje nam olakšavaju, jel? Mehanizacija. Ja uzmem kosu pa se setim kako su nekada naši kosili. Pa svi preci koje ja znam, a znam, hvala Bogu, do tamo čuku dede, poimence, što bi se rekla. Evo tako sve, ja tako živim to u tom nekom trenutku, sećajući se na njih. Petak veče, to je kraj radnog vremena, ti najčešće odlaziš u svoju Kuršumliju, posebno da bi obišao baku, strica, da im pomogneš tamo
u polju da sa bakom popiješ kafu, da popričaš o nekim starim vremenima i to je retkost. Ne znam da li znaš, ali ima tvojih vršnjaka koji žive na 5 minuta od bake, pa je možda vide jednom mesečno bake i dede. To je jedno bogatstvo i za baku, ali pretpostavljam i za tebe. Tako je, da s obzirom da sa očeve, to je sa majčine strane, jel? Sa očeve strane su mi se upokojili i otci i baka i deka, Radisav i Slavka, a sa majčine strane ostala je samo baka Milanka, ona je ostala, da kažem, starina. I ja često idem tamo jer volim da učim. A ti savjeti koje imaju one, koje posjeduju te savjeti, ta saznanja, znanja, ne mogu da se čuju ovdje. Mogu, ali retko. To su neke rečenice, to su neke mudre misli. Gdje oni govore to kao dobar dan, što bi se rekli, ne razmišljajući o tome. A za mene je to zaista onako jako vredno i pomaže mi dosta u životu. Baka je na selu. Zapravo, to je varošica, Košumna je varošica, da kažem tako. Nije to selo, Košumna je varošica, ali imamo selo. Imamo selo i odlazim ja tako često, odlazim da pomognem malo. Kada se balira, kada se ovce puštaju, kada se polaže stoci. Kada, eto, tako, čuvam to, učim. Daj, evo, u sobu ćemo tamo. U sobu ćemo. Bako, znači, selo Rašenac. Evo ga. Nadomak Kuršumlije. A gdje je? E, sad ću. A gdje je? Bako, reci mi ovo, ti neki običaj stari, šta ti je ovo što je tu utihnuo, što si izgubilo iz našeg naroda srpskog? Ko ima najveću kuću, selo, pokupi se puno, po 50 nas ima omladine. Omladine, skupi se omladina i... I omladina i posle, kad zovu prela, da. Mi pletemo, prejedemo. Eto, sam se da... Prela, vuna, pa imala to se težina zvala. Da, težina. Jo. Da. To mi prele, babe prele, mi mlade djevojke plele, vezle, da. Pevali, do neko doba, od neko doba imaju one frule, da. Ovi muškarci sviraju, da. Mi igramo do neko doba. A zimsko, mislim kad je zima, najlepše da. Je, to neseči na snijeg po polju, lepo, a mi uzmemo... Mislim, ova omladina, one klupe, one samo pešarke smo zvali klupe. Da. Pa preverujemo klupu, 10 nas se popremo na te klupe i vozimo se iz brdo. Pa bio je raj, nema više ni one pesme, ni onoga, da. Mislim, sastanci, ni u školu deca kad idu to od miline da čuješ igre, ovo sad nema ništa. Blago baki Milanki, kad ima takvog unuka, verujem da je presrećna, tako i izgleda kada ti naiđeš i kada sedneš sa njom da popiješ kafu i kada ona tebi štrika. Šta ti ono štrika beše? Da, baka i štrika i veze i šije, sve. Sada trenutno prsluk, jedan vuneni prsluk plete i vuneno čarape vazda. Kad god dođe ovo vreme hladnije, ona pozove, jel imaš ili si... Pocepao one pređašne, ja kažem, jesam, nisam. E dobro, neka ja ću još jedne, pa da imaš još jedne i tako. A nije ti teško? 3,5 sata skoro ima od Beograda do rodne kuće tvoga oca. Nije ti teško da odlaziš tamo i da se vraćaš nedelja uveče ili ponedeljak ujutru i da pravo odatle ideš na posao? Pa nije, znate kako, ja kad odem kod bake, uvek se desi da bude vikend i nedelja je tu, a tu je manastir Svetog Nikole, gde odlazim često na liturgiju kod oca Grigorija, nastojatelja manastira, samim tim što je za našu kulturu jako bitno da znamo da su to prve, da ne pominju se ti manastiri često, to su prve zadužbine Stefana Nemanje. Prve zadužbine, tada su Bele crkve, dve zadužbine crkve Svetoj Prestoj Bogorodici, gdje je mati Anastasija, majka Svetoga Save, za monašem da je 4,5 godine bila, i, naravno, manastir Svetog Nikole, posvećen Bele crkve. I zato, zašto se zovu Bele crkve, to bih dodao. To sam baš tera da pitam. To bih dodao. Bele crkve, zato što ocijaj, kako sunce sila, ocijaj sa krovova limenih je, zapravo olovnih, je jako ocijaj bio po brdima. I onda su rekli, tamo, a gdje? Pa tamo kod Belih crkava, gdje su Bele crkve Nemanjine. I tako Bele crkve, tako se ostalo. Ovo je posle
kada su Turci bili, pa oni su lili kuršum i pravili municiju, onda kuršumlija, lili kuršum, kuršum i tako eto. A tebi je draži ovaj izraz? Bele crkve, tako je. Meni je draži taj izraz Bele crkve. Pomogu ćemo, ali... Voliš da popiješ dobru rakiju kao pravi Srbin? Tako je. Malo vina, rujnog, kako ti kažeš. Divno, ne crveno, ne crno, nego rujna vina. Zašto rujna vina? Rujna vina. Pa ja sam to pročitao zapravo i sad mi govore neki. I kažem, ja ovim rečenicom često govorim rujno vince da veseli lice. E, to je ovo. Meni je zato rujno sam. Tako to mi je nekako najlepše, najprirodnije. Rujno vino. Ni crno, crveno, nije mi to, ali rujno vino, to je meni nekako slikovitije. I... Ovi stihovi, još neki? Stihovi, da, to je vezano za kuću, vezano je da, pa mogu da kažem što sam pisao, evo mogu jednu strofu. Seća se detinjstva, davno je to bilo, i djedove kuće tamo pored reke, u srcu tom dečijem nešto se tad zbilo, ili beše zov, ili sećanje na pretke. To je kada priđem kući. E to taj deda koji te je prvi uveo u crkvu. I ti si se bavio malo i crkveno, crkvenim, slovenskim, da, i pevanjem, i pojanjem, i dan danas. Pa da, za pevnicom sam uglavnom kod oca Grigorija, pevam za pevnicom, učim po blagoslovu, učim crkveno-slovenski jezik. To je baš blagosloven jezik gdje nema psovki, nema ničega, kao što je srpski naš pokvaren, našu žalost. Malo je izmenjen. Ti si veliki protivnik psovki. Tako je, da. Dostojno jest Jakovo istinu, blažiti tja Bogorodicu, prisnu blaženuju i preneporočuju, i Mater Boga našego. Ti obilaziš mnoge manastire, pre svega ideš na Svetu Goru. Kako je tvoje iskustvo vezano za Svetu Goru? Uvijek odlazimo prvo u manastir Hilandar i ove godine, ako Bog da, ću ići opet. Druga dimenzija. Tamo kao da je vreme stalo, kao da... Kad odem tamo zaboravim sve neke probleme i muke koje imam ovdje. Zato volim Svetu Goru, volim mnogo manastir Hilandar, volim da idem tamo. Sa guslom mojim prošao sam hodajući Svetu Goru, išao onim stazama gdje su monasi nekad išli i ovo, molili se Bogu. Sveta Gora, sam naziv sve kazuje, zato što je sveta. Imao si prilike da sviraš na fruli u svom rodnom selu. I vrlo mi je lepa slika kada se vidi očeva kuća i ti kako sviraš, baš onako idilično izgleda. Jel tako zamišljaš taj svoj budući život? Da li misliš da će biti mnogo mladih koji će također da pođu tim stopama? Da li misliš da će tvoje selo da se napuni? Ja mislim da hoće. Mislim da hoće jer Kuršumlija je, da kažemo, gradić, a otac gdje je kuća taj, ja to nisam rekao, Kuršumlijska banja je to u pitanju. To je jedna od najstarijih banja u Srbiji. To je izvanredan pejzaž. Samo kad se banja pogleda, ovo, ja verujem da hoće, ja to želim. Tamo će biti kao raj na zemlji. Tu su reke, tu su pašnjaci, tu su brda. I sve ovo što, na primjer, nema u gradu, nema se u gradu. Ili Anka ili Kamilavka, tako. Kako ti negdje napisao, a neko verovatno rekao, to znači ili da se oženiš ili tako. Da odeš u manastir. Da li je bilo razmišljanja o tom putu monaško? Često me to ljudi pitaju, s obzirom kako vide ili kako živim i tako dalje, pitaju me, pa desi se nekada ja razmislim o tome, ali ne, ja sam za porodicu ovako, usmjena sam ka porodici, ka stvaranju, ka domaćinstvu. I u ono vreme kad ti pečeš rakiju, to je bilo pre par dana, znači vikend, i družiš se sa tim divnim mladim ljudima, provedeš 2,5 dana na selu. Ja sam razmišljala, pošto smo bili u kontaktu, kako neki mladi tvojih godina negde ostanu do ko zna kojih sati na splavovima, popiju, neki se drogiraju, ujutru su nesposobni za bilo šta. A ti za 2,5 dana uspeš da odradiš toliko toga. Pa jeste, da to je najmanju kod mojih, pomenuo sam, to su mladi ljudi
verujući ljudi, Lazar i Kristina Milentijević, na njihovom imanju. E, oni su baš pravi primjer toga kako treba imati tu tendenciju ka selu, tu težnju vraćati se selu i to je bilo kod njih. To meni čast bila da ja odem tamo sa njima da pomognem, bar malo nešto da pomognem, ali da budem tu kada se peče rakija, kada se vino, kada se sprema, kada ali se pretače. Lazar je našao svoju drugu polovinu. A gde mogu da se nađu takve devojke? To smo pričali juče, prekjuče. Gde mogu da se nađu? Moje neko mišljenje je da u većini slučajeva se upoznaju u crkvama, manastirima, nekim poetskim dešavanjima, skupovima i tako dalje. To je moje neko mišljenje. Gde su neki kvaliteti, gde su neke vrednosti? Opet verujem, možda neko upoznaju u diskoteci, ali ne verujem baš to mi je malo. Ideš li ti po diskotekama? Pa ne idem, ne. Zašto? Ne vidim smisla. Ja sam od ovih želeo nešto više, nešto više, majče ga da izvučem i ja ne vidim tamo nikakav smisla u toj diskoteci. Iako sam na zapadu imao dodirnih tačaka sa tim i poslom kojim sam se bavio, video sam razne stvari i tako dalje, tako da... Radio si kao čuvar, ali tako? Da, bio sam kao obezbeđenje, naravno, takav kakav jesi. Div junak, što bih ja rekla, iz Toplice. Tihi čovek u burnom vremenu, mitropolit Porfirije, je rekao za profesora Vladetu Jerotića, dobro pazi kako ćeš u Evropi sačuvati svoje pravoslavlje, rekao je Ava Justin Popović profesoru Jerotiću kad je krenuo za Švajcarsku. Ti, ne znam da li si imao nekoga takvog da ti nešto kaže, ali kako si ti sačuvao to svoje pravoslavlje na zapadu? Ipak si bio par godina. Da, bio sam. Imao sam, kako da ne, imao sam. To je imao jedan veliki prijatelj, Gvozden Andžić. Kada sam pošao, on mi je pomogao da ja odem, da malo se zaradi, što se kaže, što bi naši rekli trbuhom za kruhom, jel? I rekao mi je da se čuvam, da se pazim, da čuvam obraz, čojstvo i našto da bude prisutno. I ja sam tako, naravno ti savjeti, svi su meni dobro došli, jer sam ja tad bez oca ostao. Ja nisam imao neku mušku glavu iznad sebe koja može da me uputi, da mi da smjernice i tako dalje. To je bio moj prijatelj. To su moja dva velika prijatelja, pored Radeta Savića i tu je i Gvozden Andžić. Eto, on je bio zaslužan za neke moje ovako i uspehe gore, da mogu tako slobodno reći. Bilo je raznih dešavanja u gradu Frankfurtu, što se crkve tiče i raznih nekih drugih manifestacija. Ti si pokušao da otrgneš od zaborava imena mnogih epskih pesnika. Jedan od njih je Radovan Bećirović Trebješki, koji je stalno govorio da gusle nikada ne lažu, da one uvek govore istinu. Ti to osjećaš svojom dušom. Tako je Radovan Bećirović Trebješki jako značajna ličnost za epsku poeziju. Što bi rekao jedan veliki guslar, narodni guslar, srpski guslar i umetnik Milimir Miljanić, samo da je napisao pesmu Kosovski boj i smrt Smaje Lagije Čengića, on bi, što se kaže, kupio pasoš za nebo, što je rekao Božo Glogovac. Ali on je napisao zbirku od mnogo hiljada stihova. Radovan Bećirović ima jedna rečenica koju ja često govorim. Rekao je, čovjek nije treba da se rađe, ali ako se u životu nađe, nek podnosi muški sve što ga snađe. To su reči Radovana, koji je zaista bio. Bio je nizak svega 1,60 m. 1,60 m je bio visi. Uvijek je bio u narodnoj nošnji. Uvijek je tu bila prisutna čovjek i uvijek je krst tu nosio sa sobom. Jako, jako, jako izvanredna ličnost. A deda Života? Videla sam fotografiju sa tim impresivnim života, dedom. Života Jevremović, tako je. On je i dalje, hvala Bogu, tu je zaslužan sada za spomenik topličkog, znači junacijama topličkog puka u selu Igrišto na doma Koršumlije, na brdo na doma Koršumlije. On je jako u mom životu prisutan svojim mudrostima. Svojim mudrostima. Sad ne znam da je on isto na relaciji Beograd-Koršumlija, jer je ovdje žive, ovdje je radio, ovdje je vozio taksi, to je jedan poznati taksi koji ima počasni krug oko Marakane. To je taj gospodin. Eto, i pozdravljam srdačno ovim putem. Rekao si mi jednom da u džepu, u torbici, uvek imaš nešto za čitanje, da ne gubiš vreme. Šta čitaš onda u tim trenucima? Pa znate kako, čitam uglavnom dela Vladike Nikolaja. Trenutno se nalazi kod mene knjižica Misli o dobru i zlu. Ili sad da akcentujemo drugačije, Misli o dobru i zlu. Kako akcentujemo, sve zavisi. Eto, to mi se trenutno nalazi u torbi i volim da čitam. Da li se dešava da ti bude dosadno u toku dana? Da bude dosadno? Ne. Slobodno vreme i dosadno toga nema kod mene. Kao što je jedan monah rekao kada su prišli mladi,
hodočasnici prišli monahu koji je kopao neku bašticu i rekli, oče, da vas pitamo nešto, šta vi radite u slobodno vreme? A onako sad u duhu, jel pravoslavlja, kaže, u slobodno vreme se družim sa đavolom. Nema slobodno, ne treba imati slobodnog vremena, uvek nešto da se radi, to je milija. Jel ti kratak dan? Pa jeste ponekad, jeste. Za sve ono što bi želao da postigneš? Tako je, da. Kratak bude dan, ali eto, šta da se radi. Šta znači frula u tvom životu? Pa to je, ne mogu da kažem da mi je uz gusle, da je na istom mestu. Gusle su mi prve tu, frula je tu da mi ulepša dan. Ajde, ulepša i nama koji sekund. Pa mogu da. Kako kažeš, udahnjuješ. Dakle, da bi ona oživjela, mora da joj se dah naš da izvuše, znači da ona bude zapravo, to bih je slikovito rekao, deo nas. I ja sam neuk, zapravo amater sam ja u tome, ja sam samouk. Nemam muzičku školu, to sve radim po sluhu. A šta pevaš van ovih pesama? Da li voliš današnju zabavnu muziku? Koga bi izdvojio kao vrednog? Zabavnu muziku ne slušam, ali volim starogradsku pesmu, volim isto harmoniku da čujem, volim te naše narodne neke pesme, Pokojni Cune, Gojković, Tozovac, to su na primjer neke pesme koje su još uvek pesme, sve ostalo što ide novo gubi smisao. Ja stalno govorim da imamo i vrlo kvalitetnu omladinu, s obzirom da u javnosti gledamo sasvim druge primere. Gde su ti mladi ljudi? Po manastirima. Odlazeći, ne mislim da su u manastirima, nego da idu na liturgije, da idu po crkvama, da obilaze, da pomažu. Poznajem dosta omladine koji, na primjer, idu isto kao ja i pomažu baki i deke, bakama i dekama i tako dalje. Idu od kuće do kuće pa odnose šta mogu, jel? Rade humanitarne akcije, neke organizacije imaju i tako. Pošto smo govorili o tvojoj veri, o duhovnosti, imaš li duhovnika? Imam duhovnika. Duhovnik je otac Varnava, jako, jako veliki duhovnik u ovom vremenu u kojem živimo, koji je tu prisutan uvijek da pomogne savjetima, molitvom. Eto, kao... Koliko to pomaže u životu, imati svog duhovnika? Pa pomaže i tekako. Sad ću vam reći, ja dođem često u situaciju da ne mogu da odlučim. Taj neki stepen rasuđivanja nije prisutan u toj meri koja mi je potrebna i onda... Dobro mi dođe savjet, što je zapravo meni neophodan, jer tim životom živim, da se ispričam sa ocem, nađem neke rješenja i uglavnom, normalno što jeste, ne uglavnom, nego zapravo u slučajima je tim nekim da je ono uvijek bude u pravu, da uvijek bolje od mene donese odluku neku. To su neke odluke, naravno, koje su meni bitne, kao što je bila odluka, ja sam imao, na primjer, to da li opet da se vratim u zapadu. I on mi onda to lepo objasnio, zašto ne, i ja sam to prihvatio tako. Pa i sam vladika Nikolaj, kada se vratio sa zapada, on je zapravo suštinski postao još pravoslavniji pri povratku. Jer si ti osjetio taj, jesi imao takav osjećaj? Sjećam se kad sam došao u našu zemlju, da oči su mi bile pune suza, kad sam samo kročio na tle naše zemlje, znajući šta se gore dešava, kako se dešava. Meni je žao što naši gore mladi odlaze. Žao mi je što odlaze mladi naši. Postoji sad jedna olakšavajuća okolnost i da odu, da zarade to što treba, jer mi idemo svi tamo zbog toga, da zaradi i da se vrate ovdje. To je u redu. Ali da odu i tamo deca da odrastaju, da tamo se vaspitavaju deca, da tu kulturu uče, to nije. Jer to je samo ta generacija još ostaje, možda se nazove Srbinom, sve je ostalo retko. Je li to otac Mirko tako razmišljao? Kako da ne, on je samo što je on baš onako bio isto radikalan jako i kod njega se znalo. Kod mene se u mojoj kući, ja sam tako odrastao, znači tačno se znalo šta se sme, a šta se ne sme. Što se sme, sme se, što se ne sme, ne sme, od malih nogu. Tako i to je nas usmjerili, mene i sestru ka nekim tim vrednostima, opet se ograđujem ako mogu ja da govorim o tome. A danas je toliko slobode prisutno i toliko se o tome priča, o tom nekom demokratskom slobodnom društvu i slobodnom vaspitanju. Deca nemaju, sada imaju veća prava nego što su imala ikada. Šta misliš o tome?
Pa nije dobro to. Nema tu blagoslova. Peta Božja zapovest kaže, Gospod u njoj kaže, tu i obećava, poštuj oca svojeg i matere svoju da ti dobro bude i da dugo poživiš na zemlji. To govori Božja zapovest. Znači tu Gospod jedino obećava da ti dobro bude. Tako da ne valja kada deca ne poštuju roditelje. A otac svoje Bilbija tu u nebeskoj liturgiji uz gitaru onako lepo to kaže. Reči prenosi reči vladike Nikolaja. Ne poštuje mlađi starijega, no se mlađi pametniji gradi. Ti gledaš sve iz ugla spasenja, znači to je sasvim jedan drugi pogled na život i na svet, pa čak i na kraj. Pa da, razmišljam o svom spasenju. Znate kako, u mom slučaju meni je besmisleno da, evo na primjer, uzet ću primjer vreme sad neko koje čovjek ima, da bude protraćeno vreme na neke stvari, a da se čovjek ne usavršava u nekom, ja uvek volim da kažem taj duhovni aspekt, da se ne usavršava, da ne zna, jer mi smo, što je rekao starac Tadej, Misaone mašine, duša živi, duša je večna. Dakle, ni sa ocem tvojim rastanak nije onaj pravi. Ono, zapravo, ti osjećaš njegovo prisustvo. Tako je, da, naravno. Kao i svih predaka. Tako je, Srbi smo pravoslavni, tako je, da, naravno. Naravno, kad god gusle uzmem, kad god pomenem neke pesme gdje se pominju preci, to je zapravo jedan pomen svima njima. To isto kao da smo sveće upalili. Zato su gusle i akcent stavljam na gusle, jedan svet instrument. Može uz ikonu da stoji, a kod mene i stoji uz ikonu. Kao što se dalo primijetiti na onim društvenim mrežama. Je teški dani, Hanđar sjeva sa svakoje strane, gdje Srbi ginu i slobodu brane. Šta znači Kosovo za tebe? Kosovo i Metohija? Kosovo i Metohija. Jedina svetla tačka u našem rodu, gdje su se važni događaji odigrali, tako mogu reći, gdje je knez Lazar primjerom pokazao kakav treba biti Srbin. Zemaljsko je zemaljano carstvo, nebesko vazda i do vijeka. I Kosovo je u mom slučaju onako, kako bih rekao, kad pomenem Kosovo, kaže jedni stihu i kažu, kad pomenem Kosovo i vuka, zadrti mi i peru i ruka. E tako ja. Tako Kosovo, kad pomijem, to je za mene nešto što ne mogu, ne znam kako bih rekao. I često idem u Bilazak manastir, da odem. Odem i u Đakovicu, odem i u... I gdje smo imali nemile neke događaje gdje su nas Šiptari napali, napadali autobus i tako dalje. Odem u Pećku Patrijaršiju, odem u Dečane, odem tamo gdje je otac Makari iz Feneka, Dečanac. Gdje sam često u Feneku, naravno i ovdje. Kad sam u Beogradu, ovdje sam u Feneku, on je Dečanac, idem često u Dečane, Visoke i tako. Samo 26 godina, kada pričaš o svom životu, imam utisak kao da imaš najmanje 50. Šta si sve video, doživeo, osjetio i promislio? Neka je Bogu slava. Ako je to dobro, samo neka na korist. Samo neka na korist. I sve to što se događalo i dešavalo, sve to mene određuje u životu i to sam ja zapravo. Hvala Nenade na gostovanju u emisiji Dok anđeli spavaju, koju si gledao kada si bio vrlo mali i bio si iznenađen kada si shvatio da ćeš ti biti jedan od gostiju u ovoj emisiji koju si gledao sa svojim ocem. Hvala vama, čast mi je bila i zadovoljstvo.